Pozdrav braćo, sestri i kumovi, to je vaš pošten domaćin Šamrgaj i dobrodošli u novu epizodu Kingdom 2 Crownsa. Kao što sam najavio u prethodnoj epizodi, konačno se nešto dešava u ovoj igri konkretno, tako da eto, idemo u rat. Šta je nama sad zadatak jeste da ovu vojsku pokrenemo. Tako da idemo mi prvo u osvajanje desne strane, a onda ćemo u osvajanje sa leve. Samo ja da se beše prisjetim kako to funkcioniše, valjda samo ovde na ovoj jeste. Sad ovde samo lupim ovo da krenemo u napad i to je to. E sad, samo ja da uzem i drugu vojsku također da uspostavim, tako da idemo svi u napad. I idemo da budžimo ovog našeg glavnog lika sa novčićima. I idemo konačno da srušimo ove male gremline jer su više počeli da smaraju. Tako da je vreme da ih eliminišemo sa ove pozicije. Idemo. Ajmo momci. Evo kinta. Dobro, imate dovoljno kinte, ne treba vam više kinte. Ajmo. Sezame, otvor se, rokaj. Ajde. Ti ćeš na nas. Nećeš. Pa neće da može. Ajmo, pucaj. Pucaj. Ne može, ne dam. Bravo, momci. Ajmo, rok. Idemo niš. Idemo niš, bre. Desi, pošo, kući, bre. Ćao, doviđenja, nema. Ajmo, rokaj. Tako. Samo ti rokaj, druže, nikakav problem. Problema bez. Hvala Bogu. Ajmo, sad malo postaje zeznuto. Kreće noć, ali dobro, mislim da ćemo se mi odbraniti. Fino. Ne vjerujem da će biti ikakvih problema. Odlično. To je to, držimo pod kontrolom, bre. Nema bre šale, zabave s nama. Trebalo bi uskoro da padne makar jedan ovaj kamen. Evo ga, oborili smo ih. To je to, bravo bre. Sada, ako me sećanje ne vara, ovo će da se respawnuje nazad. Sad, šta mi možemo da uradimo? Jeste da mi polako vratimo ovu granicu ovde, što nam je nekad bila, i da je unapredimo bukvalno do kamena. Sada nije nikakva frka, zato što smo uništili ovaj portal ovde, ali ga nismo uništili zauvek. To je caka. Portal se vraća, ja mislim, nakon 5 dana, recimo. Nisam siguran, ali u svakom slučaju znam da se vraća. I vraća se ono postepeno. Tako da mi ćemo sad u suštini samo ovdje da se izgradimo maksimalno. Da ne mislimo bukvalno više o toj teritoriji. Tako da možemo da budemo spremni na sve. Sad ćemo ići sa leve strane, to isto da uradimo. I blago babi polako u juriš. Mi ćemo sad lepo da aktiviramo vojsku i idemo marš na Drinu 2. Ajmo brate, što smo čekali smo, red je da se krene u napad. Stigla vojska, hvala Bogu, setili su se da dođu. Ajmo u napad sad, dosta čekanja brate. Evo bacam i novčiće ispred za svaki slučaj. Nema bre zezanja čoveče. Ajmo, udri bre portal, ajde. Zviznjava i portal, red je da se unište ljudi. Sad treba preživjeti. Da ću preživjeti. Opa. Fuck. Ne, izgubili smo 2 ratnika, ovo ne valja. 2 ratnika su nam otišla. God damn it. Ok, dobro, valjda ćemo. Op. Ma jel to pada portal? Ili se meni čini? Ajde, još malo ljudi. Ajmo, još malo samo. Evo ga! Pao portal, bre, idemo. I ovdje ću da napravim svetionik. To je kad sam vam pričao o tome. Sada ćemo moći da se vratimo sa brodom, a da nam se on ne uništi. Tako da je to strava stvar. Krčim šumu ja, krčiš šumu ti, krčimo šumu svi. I evo, vreme je da se proširimo do maksimuma, bukvalno na ovoj teritoriji. Dosta smo više čekali. Tako, sad smo unapredili teritoriju na maksimum. Vi evo te imate brda kinte.
Svaka čast, nema šta. Kad bi imali toliko kinte na drugom ostrvu, gde bi mi bili? Ok, ja bih ovdje zaustavio ovaj klip, nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, pretplatite se na kanal, zapratite me na društvenim mrežama, svi linkovi su vam dole u opisu. Mi se vidimo u sljedećem klipu, a do tada, kao i uvek, uzdrav!